vrslu. Motherfucker game. Novi zavet, prsluk. Novi zavet, rock and roll. Kraj srca, prsluk again. Stay safe. Poštovani prskoci, pa kamermani, hvatate me kako kucam poruku Aci, pa kude si vre Ake, nova godina je ušla, mi kasnimo i u novoj godini. Šalu na stranu, evo nas opet, 751. izdanje vaše i naše omiljene emisije Prsku Motherfucker Game. I u večerašnjoj emisiji bit ćemo veoma nasmejani, veseli, vedri i raspoloženi za komunikaciju između nas i vas. Šta znači komunikacija između nas i vas? Vi tražite, mi puštamo, vi želite, mi dovedemo. Mnogo e-mailova stiglo. Čak i sa Kosova, pozdravimo našu publiku specijalno na Kosovu. Zašto? Zato što imaju svoje favorite i žele da im dovedemo Draganu Mirković. Ja vam obećavam da će Dragana Mirković uskoro doći naravno u našu emisiju. Večeras smo se trudili da ispunimo mnogo vaših želja, pa smo doveli neke goste koje vi jako volite, poštujete i cenite. Naravno, umorili smo se od novogodišnjih praznika, vreme je da prenedite na zdravu iskrenu, a to znači pre svega da konzumirate Ultima vodu. Zašto? Zato što velika količina Ultima mode omogućuje da imate lep ten, da ubrzate metabolizam, da poboljšate cirkulaciju i na kraju krajeva da izgledate lepo, a ono što je najbitnije da poboljšate potenciju. Što se tiče autosigurnosti sistema, i u novoj godini sa nama ZEDER, pogledajte kako lepa zastavica, lep znak ZEDER 063-808-1808. Vaš auto će biti ubedljivo siguran zahvaljujući ZEDER-u. Ovo što ste videli malo prije u kadru, naravno je Copernicus, kablovski sistemi širom Srbije, naravno američka digitalna tehnologija i dalje sa nama već sedmu ili osmu godinu otkad postoji prski gen 17 godina, Copernicus 7, tako da eto nas isto zajedno, onako Prince Electronics. Što se tiče Big Blue-a, to je turistička agencija koja nas vodi na najšire destinacije širom sveta, što sam ovo lepo rekao, najšire destinacije širom sveta. Volim kad sam sebe ispravim, ali to je dobro. To znači da nisam subjektivan, da sam objektivan i da kritiku prihvatam i od vaše strane, a boga mi sa moje. Vidim da e-mailovi stižu da je mnogo dobar bio novogodišnji program. Naravno, zahvaljujući i mom Aci i moje ekipi ovdje kamermanima i režiji KCN-a i svima nama, stvarno smo se potrudili i na kraju ispalo onako kako Bog zapoveda. Moram da kažem da u novoj godini sa nama tu i Andrijašević Dušici. Firma Andrijašević poznata je širom sveta po pre svega po dobrim dušecima, a sada su počeli da pravi namešte, što je ovako veliko zadovoljstvo, pa ukoliko krenemo neke nove emisije, sigurno će ovaj Andrijašić biti sa nama. Znamo da postoje ekonomik, standard, lux, deluxe, ortopedik, antialergik, imperial, dakle, za sve džepovi, za sve ukuse, Andrijašić će izvrši dušec. Ajmo mi na početku sa jednom dobrom pesmom koja je obeležila kraj 2008. i početak 2009. Dakle, Lexington, odlična numera. Kako je, tako je, a mi vrtimo samo ono što je odlično. Idemo Lexington, yeah!
Kuba je veme! Bravo, Son Kuba, Son možda uskoro u našoj emisiji, sad se ne zovu tako, ali kako se zovu rećemo kasnije, naravno, emisija Prosti Gen. Znamo izvedi dalje, Pressing, ja se Fly. Ja sam još onako vrlo novogodišnji, nostalgičan i patetičan, tako da malo sam umoran, malo sam prehlađen, ali to ne znači da nećemo biti interesantni, nadam se simpatični i kreativni. Naravno, kao što rekao da je sa nama Pressing, momci i devojke koji se brinu za moj looking, odnosno izgled, sa nama je i Maska. Maska je grupa poznata po odličnom kafiću koji se nalazi na Vozluku, poznata po Starom Majdanu, sportsko-rekreativni centar i jedan etno restoran i naravno poznata po Renta Karu. Maska, gdje šta, kako, koliko imate ovdje. A što se tiče dormitora, to je restoran gdje vodimo ovako mlade dame i uživamo u romantičnoj atmosferi. Jedini restoran gdje se ne sluša isključivo narodna muzika, nego Evergreen. Dakle, dormitor, Evergreen, dobra klopa, uživajte, a mi idemo na muziku. Nešto što je mene oduševilo u 2008. a nastavit ćemo u 2009. Aki na sve moguće načine pokušao da dovede band ovdje. Oni su zovu Zoster iz Mostara, numer se zove koji je Jamio, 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 Jamio. Ma bravo, dragi moji prskovci, evo nas, vreme je za drage nam goste, naravno, rekli smo Ultima Voda, the best of na našim prostorima, ZDR Auto Sigurnosni Sistem, učiće nam i naša Ana, Bogom dana i objasni nešto šta, gdje, kako i koliko, Pressing, Asway of Life i naravno Andrijaši iz Dušice. Kad smo već kod Dušeka, čovjek koji je mnogo Dušeka probao u životu i koji je rekao da su Andrijašić najbolji, ono, moj idol i velika čast, zadovoljstvo i da, veliki aplauz njega. Bora Đorđević, molim vas, aplauz! Pa Bora, dobro mi došao, brate moji prijatelju, kako si? Jedva sam se dobro dan. Ozbiljno. Pa nisam spao dan, noć, dan. Bio sam na bugarsko-grčko-makedonskoj granici. Dobro, ti si popolo... Zove Novo Selo. To je pored ovo. Bilo je puno diskoteka, a program je počeo u 2 noći. Znači, moje zadovoljstvo je još veće. Prošli put si mi bio za rođendan, sad si mi kad si direktno s koncerta. A to tamo neče na desno uvo. Ozbiljno? Ovo je morao ovako odrinja, levo uvo. Pa, bio si mi za rođendan. Je li od bubnja? Nije. Od monitora? Aha, dobro. Još ti znaš malo da vam pored kako da ne kaće? Kaća, koktel band, moja druga... Jao! X koktel band, koktelusa, dobroveče. Dobroveče. Radno, zašto sam tebe pozvao? Nije tvoja nova ploča, nažalost. Kaće tvoja nova ploča? Ne znam, evo kad mi Bora napiše. Novi hit. A ti znaš da kod Bore nema ništa džabe, on je... Ne, pa ja sam spremna da platim. Ne, nisam mislio pare. Šalim se, ne, ti si udata, Kaća. Znaš šta, posle teksta devika za udaju, treba mi opet neki nekoš kakvi tekst, pamtljiv, koji će, evo, sad smo u budu, sam pevala za novu godinu i klinci je ovako, bilo je baš kapacitet diskoteka prima 2000 ljudi, pevali smo u Flamingosi i moja kuma je Trio Pasaž i ja. I sad počinje devika za udaju i ja ovako posmatram i klinci ovako pevaju od prve do zadnje reči. Treba mi opet tako neka pesma koju će svi da pevaju. Evo jednu Borinu pesmu koju se možda oni ne sjeća, a ti rimu poklopi. Ti si Kaća toliko slatka, na tebe mi skače. Dobro. Željna, svog zadatka. Jer ja te prosto obožavam, hoću da se razbožavam, samo s tobom, jer sam pogrešio nešto. Vidiš da znam sve o tebi. Aplauz za Kaću, molim vas, učestvuje da... Šalim se, naravno, ali stvarno si mnogo slatka. Ja znam da si udata i poštujem tvog muža dok Bora rađe tek za tebe. Ali zašto sam večeras ovdje? Tako je, ovdje si zato što si snimila dečije pesmice kod mog brata Miće, našeg poznatog dečijeg pisca. Dakle, Mali zmaj, to smo predstavili, pa onda... Drugi deo Malog zmaja, pa vidim ovdje Mihajlo gdje si. Eto, tu da ti palac, tu sam, vidiš. Evo, Katarina Sotirović i pesma Duvanje. Ne, Dudavanje. Sram te bilo. Izvijavam se, pa. Kaća. Ovo djeca treba da gledaju. Nije Čirinica, bre. Dudavanje. Miće Jakšić, moj veliki brat i prijatelj, naravno. Autor celog kompakt diska i kasete. Miće, o čemu se radi, volim se. Pa to su pesme za decu, pevači koje... Ja, moja deca i pošto moja porodica, mi prijatelji najviše volimo, odazvali su se mom pozivu da otpevamo te pesme zajedno. Tu su pored Bore Đorđevića, našeg idola, tako i iz Bitista, naravno. Ja sam vodio fan klub Riblje čorbe kad sam bio mali, 80. godine i tako. Tu su Kaća Sotirović, Goca Tržan, Sergej Četković, Slađana Milošević, Ivana Negativ, Goran Okej Band. Željko Samarčić. Znaš ko ti fali ovdje, po mene? Prstuk band. A, nisam mislio na njih. Mislio sam na moru braću i prijatelje, Salsa i Punto. A, molim vas. Dobro, Kaća, ja znam da si... Drugi album.
Za drugi album ćemo ubaciti i njih. Naravno. Puni su pozitivne energije, deca ih vole, pogledaj kakve romance. Jesi ti čuo za Riblju čoru? Da. Mogu da kažem da stvarno pre prilike 3 godine bio sam ja dole u Hrsim Novoj i oni imaju koncert u Jagtin klub. Bilo je ovako. I bilo stvarno odlično. Fantastično. Znači, Bora je legenda, tako. I na Kubi. Če Guevara i ono što je Če Guevara kod vas, Bora je kod nas. I komšija. I komšija tvoj. Da. Zadovoljstvo još veće. Mi večeras imamo svetsku premijeru, Bora. 3 nove pesme tvoje u emisiji Prski gen. Da, bit će veliko zadovoljstvo. Da ne bi nekoliko stvari isto vremena. Jedna od tih stvari koje radim, to je završetak novog albuma Miru sa njom. To. I čušimo tu pesmu. To. Između ostalih i Miru sa njom. Ajmo, Miru sa njom odmah pecemo za ne, moje prsko srce. Druga pesma. Znaju oni, pustit će oni već. Ajmo, Boro, druga pesma Miru sa njom. Je, idemo, wow! Ma bravo, dragi moji prskoci, nova pesma Bore Đorđević, aplauz! Boro, svaka čast, još uvijek si najjači u tom tekstualnom delu, vidim da su sve devojke, Mislim da... Da. Da i muzičke. Pa dobro, ja neću muziku da komentarišem, nego tekstualni deo, a muziku vidim da su dame oduševljene, tako da... Nego da vidimo koji si ti to Kaći pripremio pesmu Za Kaću... Sve sam gledao neke muške tekstove. Pa da, jedan muški, ona može to da prepravi, da ima kratku prizoru. Muči me bol, tvrdoglav uporan, proba da grudi u zao čas, ne spava, mada sam mrtav umoran, ne mogu dok mi ne čujem glas. Wow. Što radiš? Ništa. Razgovor ustaljen, da, to je druga strana medalje. Ne, nije tvoj grad toliko udaljen koliko si ti od mene sve dalje. Gledajte, ide, neka ide sve bestraga, od nemila do nedraga, očajavam zbog nemoći, bit će bolje kad pomoći. Svaka čast. A, šta kažeš, Kačice? Da se naježiš u startu. Da kažem, ja sam na Radio Novosti, već 4 mjeseca imam svoju emisiju sredom i petkom. I svake srede i biram hit dan. I onda sam ja... Znači što moram da te prekrenu. Nastavit ću. Ti si se udala. Jesam. Umjesto se zatvoriš u kuću da radiš, ti si se zaposlao na radiju, snimaš novu ploču. Zaposlao se na televiziji Pink, tako to je normalno, majka? Nisam na Pinku. Nisi više? Nisam, ne, to je bio neki mali izlet, ali ovo nisam više. E, onda je opravdano. Ne, ovo, i sad biram hit dana i stalno imam neke teme. I jedan dan su mi teme bile gradovi i bile, predlog je bio Amsterdam, Riblja čorba. I ne znam koje su još 2 grada bilo, ne znam što sam učila. I Amsterdam pobedio. I onda su se javili slušalci da glasaju normalno i samo jedan slušalac rekao molim vas nemojte da propagirate uživanje droge u javnoj. I onda sam ja krenula da branim tu pesmu kako to nije to propagiranje, to je takav pesma, to svi slušaju. Da se bude već. Joj Bože. Sada je u tim coffee shopovi koji legalno prodaju marihuanu i hašiš. Naravno, i to je kao zabranjeno zakonom, ali su sankcije nikakve. I to se kao prodaje fol ispod tezgine, u stvari se prodaje na tezgine. Ali je u tim coffee shopovima zabranjeno pušiti. Znači cigare ne smiješ da pušiš. Ali marihuanu možeš. U Amsterdamu. U Amsterdamu. Dobro. Slušaj. Ono sam u celoj Holandiji. Naravno. Kako je to na Kubi? Ne. Stane. Samo kavanu. Ne, samo kavanu. Što nisi donao jednu kavanu da probamo ovdje? Salsa kod nas... Morao da me se ovdje rani, znaš. Salsa kod nas kad dođeš doneseš, viš kako je direktor ovaj, ministar donao. Ima lažnjaka? Jel ima falsifikat na kubu? Ti možda prepoznaš što je falsifikat? Naravno. Kako možda se prepoznaš? Sato što? Nije to... Sigaru koji se pravi,
na fabriku ima su SD, ali onda ono ko se pravi kod kući ili na tebi strno... Tebi žena mjesec igra. Ne, kod mene žena ništa ne radi. Samo sam puto, što? Ali drugačije je trme, ponekad je je kratko, nekad ima ista veličina, razumiješ, i onda u cigaretu. Dobro, a onda sa drugo ne, pa ja sva, koristim stalno isti broj. Dobro. I tako reču, nema problema. Dobro, vidiš ti, ja malo pomogao. Da, pomogao si mi to dosta. Nego, Ana je ovdje naša prijateljica iz Zedera, koja je malo pre naš drug rekao da kod njega žene ništa ne radi u Zederu, žene i to mnogo rade. Ti si jedna od njih, molim te, objasni našem drugu Skube i Bori šta je to Zeder i zbog čega mi ovako propagiramo i mislim to svima. Da. Zeder je auto sigurno sistem, to je znači prvenstveno mehanička zaštita automobila koja se postavlja na vratilo volana. Svako ko kupi auto koji je skupi, koji voli svoj auto, naravno kao svog ljubimca, naravno će gledati neku zaštitu, nešto da mu priušti da ostane njegov. Mi u tom slučaju znači, pružamo Lavlja kanđu iz Zedera, Lavlja kanđa je već 10 godina na tržištu i to je isključivo mehanička zaštita automobila. Ono što je malo nezgodno i zbog čega smo izmislili Zeder jeste što je ona nezgrapna, malo je veća, ima 4,5 do 5 kg i pogotovo za ženski pol je jako teško da je svaki put stavljaju i skidaju sa volana, što kod Zedera nije slučaj. On kada se jednom postavi na vratilo volana više se ne skida, potreban je ključ da se ključa i zaključa. Jednom se stavi, više se ne skida. Mi se nalazimo na starom sajmištu 27 kod Rankovog mosta, tu je naša glavna filijala. Ima nas širom... Eto, tamo i čorba kafe, znači tako. Možeš na pauzi to dodaš? Pa nego šta. Svi oni koji su... Zajedno, može. Može. Svi oni koji su zainteresovani, znači da zaštite svog ljubimca, mogu nas okrenuti 063-808-1808 ili neka pogleda na našem sajtu www.zedelob.com. Do 10. januara ima 10% popusta, naravno. A pošto je danas 21. januar, mi ćemo produžiti do 10. februara. Naravno, ja sam htjela da kažem samo da svi gledalci tvoje emisije imaju popust. Svaka čast. Dakle, svi gledalci moje emisije 063, a za moje goste? Naravno, gratis. Nema, Bora nema kola, ali zato i kasnije malo, ali dobro. Bora je legenda, tako da... Mene, cijel život vozaj. Hvala ti. Ministre, pa ti si moj drug, ti mora da koristiš ono što ja koristim. Zeder 06388, specijalno za Anu. Veliki hit sa radijskog festivala Bomba. Kad će mene Bomba oduševila? Jesi ti to pisala ili... Nisam, ja nažalost, ne, to je pisao Petar de la Pietra. Radi i tekst i muziku, da. Tekst na srpskom? Ili na kubanskom pa si ti prevodila tek? Ne, on je prevodio. Ti si Raul? Španski, da. Prevodio on malo, kad se ga upoznao nije gleda tekne. Multipraktik, da. Dečko je multipraktik. Reci mi sad da si oženjen za Srpkinju pa ću da se ubije vodno. Ne, dobro. Nisam još uvek se oženio, ali čekam dek. Sa Srpkinju? Da. To, multipraktik, imamo jednog Beleza u Srbiji. Ajmo, Bomba specijalno za sve vas, idemo, je. Ma bravo, dakle, zašto više nije Son Kuba Son, objašnjenje? Jer znamo vas kao Son Kuba Son. Da, pa dobro, došli do predupisavanja u bandu. Znači, vi ste... Jedni su otišli, drugi su ostali, došli su treći. Da, punto da, je tačka, sada. Tačka je turena, što bi rekao moj Bog Đoš. Da. Jer odlazite vi u Čorba kafe? Niste bili na promociji? Morate da dođete. Nismo, ali... To je mesto. U Braće Krasmanović 3, naš vidi restoran Octopus, moj prijatelj Mića. To ti je bio ceo život san da otvoriš kafu? Stalno sam sanjao, još uvijek to nema konačnu formu kako bih želeo da ima, ali je sada veoma prijatno i veoma dobra muzika se sluša. U petkom i subotom su žive svirke. Možemo ja i kad se uvijek? Naravno, izvolite. Dobro, došli ste. Čekam moju novu scenografiju rockersku da se neka emisija snimi u Čorba kafeu, ne bi bilo loše. To je već dogovoreno. Uvijek si imao napredne ideje. A, dobro. Ti meni, kad smo već kod naprednih ideja, jesi ti promociju radio Čorba kafeu? Ne, radit ćemo tek. Svi uživo da pevaju. Svi uživo da pevaju, to je prava stvar. Od inspektora Blaže do Željka Sama. A reci mi... Izdali ste, objavili ste... PGP to objavio, jeste, PGP to objavio, naša poznata diskografska kuća, koja je objavila i prve albume Ribe Čorbe, a sada objavio prve albume Luce Jakšića. To. A reci mi, Miće, ti radio muziku i tekstu ili sam? Pa ja sam uradio sve tekstove, to su tekstovi, pesme iz mojih knjiga za decu,
muziku pored mene radila je i kompozitorka Dragana Jovanović i jednu pesmu radila Slađana Milošević. Jesu se svi odazvali bez problema? To bez problema, to su ljudi koji su... koji imaju decu uglavnom. Pa jasno, koji vole. Druga stvar, to je po meni je to jedan drugačiji do sad pristup pevači koji su, da tako kažem, pevaju potpuno drugu vrstu muzike, rockeri, pop muzika i tako dalje. Okrenuli se da sada kada su popularni i kada pevaju, dakle, nešto drugo, otpevaju nešto i za decu. Znači, to je retko se dešava da neko koji u Zenitu, da kažem, slave, otpeva neke pesme za decu, ali svi su se odazvali, znači, od Bore Đorđevića, Sergeja Ćetkovića. Ma da, zašto da ne bi. Znači, to je zadovoljstvo, meni pogotovo, i kad me Miće zvao, i on, bilo mi onako i izazov da pevam za decu pesmu, pa sam pitala u studiju, da treba da pevam normalno svojim glasom ili treba da se benavim? Ne, samo ti pevaj, kako? Treba počinjivati decu. Da, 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 normalno, služi, normalno pevaj. Deca su najbolja publika, kad smo već kod dece, Boro, stvarno je generacijski jaz između one dece u kojoj se ja ubrajam. Tri generacije su odrasle s nama, to mogu s ponosom da kažem. Tačno. I klinci koji se nisu ni rodili kada je Luka iznuta, na primjer, trebaju da smo gledali sve stare tekstove znamo. I je to ono kad je zavljeno? Ono kao. Respekt. Da li riblja čorba sad, ono ti nekad nastupaš sam, nekad sa ribljom čorbom? Uglavno sa ribljom čorbom, najviše volim žive koncerte, ponekad radim sam, naravno, po diskotekama, ali sada, eto, završavamo CD, u aprilu smo negde u Australiji. Znači opet koncert, ne? 30 godina Riblja čorba postoji, to ćemo obeležiti ove 31. godine. Odlično, odlično. Sad još su različite ideje, gde i kako. Dobro, kakvi su ti sad tekstovi? Ti si bio poznat, ono, tačno sam znao kako si raspoložen. Imao si angažovane tekstove, imao si ljubavne. Sve ljubavne. Znači sad si se potpuno okrenuo ljubavne. Sve ljubavne. Jesi se opekao ili, mislim, ne u ljubavi, nego u politici, pa se okrećeš ljubavi? Ne, bavim se i politikom, kao hobi. Dobro. Imaš li nešto da nam prokomentariš, neku pesmicu političku, da nekoga zakačiš, a da nije moj drug Jakšić? Pa, malo politiku. Ima. Malo. Jakšiću, kako ti stalo biš u politici dok Bora nađe? Dobro, dobro. Ja delim otprilike političke stave sa Borom, što se tiče nacionalnog i tako da. Drago mi je da smo Bora Čorba, Dule Savić i ja što se nacionalno tiče. Na istoj strani, ne, ne. Bora i Dule su mi bili idoli kad sam bio prinaz, dakle, drago mi je da sam... Dobro, ja sam, vi ste svi na istoj strani, Đorđe Balašić, Bora Đorđević... Ne znam, piti Đorđe, da je Bora za Đorđe. Šta ne? Počne se vređam. Zoltar. Kriza drba Amerikom, više nije dobro nikom, samo oni nisu pali što su krizu izraznali. I Evropa trpi krizu, a ona je nama blizu, kod nas niko i nehaje, kod nas kriza večno traje. Šta li će Obama da misli o nama? Baš me mnogo dupe boli, da li nas mrzi, da li nas voli. Izazivač svetskog rata, možda crni demokrata, ili možda republikanac, svakako Amerikanac. To, Boro. Biće rata, nema mira, dok ne stignu do Sibira. Preživelih biće samo teoretski. Ovaj rat je poslednji, konačan i svetski. Na planeti bez pameti. Biblijsko proročanstvo nestaje čovečanstvo. Crne slutnje, crna slika, da proglasi pobednika neće moći niko. Eto, tek toliko. Uzalud želje u zidu plača, zid puca kao da je od gipsa, vidim da stižu četiri jahača i znam da dolazi apokalipsa. Bravo, Boro! U tom stilu idemo. Ja se nadam da se ovo neće ostvariti. Pa i ja se nadam da neće, ali ajmo mi u veselom duhu. Namerno to radiš, namerno. Pijemo ultima vodu, najmanju količinu natrijuma u sebi. Zašto je pijemo? Zato što ubrzava metabolizam, poboljšava cirkulaciju. Ministre, i podiže potenciju, da znate, Raul isto. Ovaj sarotnja je i veoma pomaže potenciji. Naravno, ZDR Auto Sigurno Sistem, molim te, objasni ovo. Boro, popi celu flašu i napisat ćeš kad će odmah pesmu, veruj mi. I šta se treba da kažem, slušamo namerno, to radiš namerno. Naravno, za Jaši Dušek, jer ovi momci su svi postali tate umeđu vremenu, od kad je spot izašao do danas. Bavili su djecu na Jaši Dušecima, što je velika stvar. Imaju one ekonomik, standard, lux, deluxe, ortopedik, ortopedske, antialergik, ukoliko ste alergični i naravno imperijan. Idemo, namerno, yeah!
Dakle, Big Blue, turistička agencija, putujemo na sve destinacije. Evo, Bora je malo pre rekao da voli da putuje. Ja volim da putujem za moj izazbrine se pressing. Rekli smo za Andrijaša i Dušike the best of. Rekli smo da volimo čorba kafe, rekli smo da volimo durmitor. Ja volim salsa e punto. Ti se dopisuješ sa ženom, baš te briga što moja emisija traje. Pa kako je ti, kakvi su ovi? Ona je trudna, nisam. Da, tako. Koji mesec trudna? Deveti. Čekaj, šta? Uzana devet. Kako bi reagovao da se rodi belac? Šta mi to reći? Ajde. Pa ništa, volim, šta? Volim, sve ove za. Volim, šta? Pa, pa, niko nema predstavlja. Da, niko nema. Stvarno, nije ni vigno, da li je veli ili sedne, znaš, dete uvek mora da se voli. Ja mislim na to da li je bitno, da li je razumiš, meni nije bitno. Vigno. Ja sam čovek, volim, ali, da ali ja iskreno ti kažem, ja sam siguran da je moj. E, to me interesuje, si siguran? E, to. U Srbiji? Da. Jesi ti siguran, ili ste u srpsku ženu? Kako da ne? Ja sam siguran, ja sam uvijek drugi, od kad sam došao u Srbiju, drugi sam, brate. Posle druge veze, ja sam drugi. Kaći, ali tvoj dečko drugi žije, posle druge veze. Ne, prvi posle drugi veze. Prvi posle? Da. Kako je navazana, Boro? Lepo. Kako bi njegov pesmo mogo da napišeš ovako? Nađu jednu pesmu. Kaći će, ovaj, kaći više taj album? Ne znam kad ću album, evo čekaj, veruj mi, meni više ove moje obajate, bajate. Dobro, večeras mora zbog mene ona bolja, bolja. Da. Jer stvarno si bila najbolja u tom koktelu. Pa dobro, jeste, da. Po mišljenju moje publike. Hvala. Znaš što, to je par pesama koje, stvarno, gde god odem, i dalje mi, evo, recimo, Devika Zudaju nije još uvek dosadila, ali valjda tekst toliko specifičan i dobar, da je to su jedna od onih pesama koje nisu sezonske, da se vrte par meseci, pa već dve godine kao to traje nekako, ajde, super, meni je drago. Tako da mi sad treba nešto u tom fazonu, nešto novo, ne bi išla na neku pretjeranu ozbiljnost, jer me ljudi ne doživljavaju baš kao neku pretjerano ozbiljnog nekog satelita. Zezali su se, ali dobro, ne treba, mlađa populacija, mislim, ipak sluša i ne treba mnogo. I u ova grozna vremena treba malo valjda biti vedri raspoložen. Znači se, ajde da budemo mi vedri. Mene u pola noći da probudiš i da kažeš, divlja čorba, ja ti pevam sve pesme. Tvoja najdraža ostava je odmah, pa možda ideš gde hoćeš, muče čekam. Čija je moja najdraža? Od divlje čorbe. Od divlje čorbe. Evo, ako to je jedna pesma, hoću. Samo ću refren da opevam, zato što je to nešto meni potpuno nevjerovatno. Znači, to je, ja sam pre neki dan vozila kola, voko vozim i plačem. To, ajde. Plačem lako i da, lako, znači... Dedo ga zaurlam, strčao sam dole, nisam mogao da izdržim duže. Socijalni slučaj, pred vratima WC-a, rekao je dva dinara druže. Dva dinara duže. Ali zašto? Mala nužda jedan, pa velika dva. Pogledom me sase koklo mače. Izvinite, molim, pitao sam ja. Koliko košta kad unutra plače? Kad unutra plače. Bravo! Ej, čovek, zamisli, ovaj mu kaže mala nužda jedan, a velika dva. Sine, on sad zna... Stvarno, koliko bi koštalo da čovjek kođe nutri da plaće? Dva dinara. Mi se uvek pitamo kako je Bora napisao taj tekst? Kako sad to napišeš? Ajde, napišeš tako tekst. Ako voliš Ljubi čorbu, gde ga je napisao? Pa ne znam, mislim, verovatno... Voj si, sestro, voj si. U Doboju. Kad je trebalo negdje da se vode, razumiješ? Jel u voj si bilo? U Doboju, na autobuskoj stanici. U povratku se železničke stanice. Evo, zaplakala je opet. Aplauz za Kaću Satiru. Ne, ovo je, ako bi čula neko od novih pesama, garantujem se. Ne, ne. Ne, ovo je više ovaj... A bolje ti da pročitaš s obzirom kako mi je glas očajan. Ma ne, bolje ti kaj... I za tebe ostaje ispražena blagajna, koštaš me ko Svetog Petra Kajgana, ti bi finansijski uništila Ruse, romantične duše ovako nagrabuju se, kad bi tvoje želje uspeo da sredi, Rockefeller bi bankrotirao i umro u bedi. Bolje da kačeg možda gleda. Pisala bi cela belosvetska štampa o propasti Billa Gatesa i Donalda Trumpa. Sultan od Bruneja. Samo tebe radi. Ostao bi bez žute banke, crko bi od vladi. Ti bi tek onako sjebala Monako. To je mala zemlja, išlo bi ti lako. I refren ide. Na području Emirata, kada bi ti bila tamo, ne bi bilo crnog zlata, ostao bi pesak samo. Dubaji i Abu Dhabi, monetarno sa svim slabim. Ma bravo, specijalno za Boru Đorđevića peva. Proši doboj. Kaća, numeru koja kaže bolja, bolja.
Bolja sam od nje. Da, da, od ove pogotovo. Ne zaslužuje. Idemo, je, naravno, ultima voda. Zeder i Andrijašević Dušeci. Stavite decu kao Raul. Zahvaljujući ultima vodi i naravno Andrijašević Dušecima. Koji ih ima, evo Raul ti uzu za decu Andrijašević i niste pokrali. Ortopedik. Anti-alergi, ekonomik, standard, lupci, delupci, peva mi kaća, je, idemo, vam! Ma, bravo, Katarina Sotirović, zbog porodičnih obaveza, morala je da nastupi, ne, ne, nastupi, danas je emisiju pre kraja. Šta vi stavljate u koktele, Anke? Boro, alkohol je tvoja sadašnjost, prošlost i budućnost. Alkohol je tvoja sadašnjost, prošlost i budućnost. To je moja svetla prošlost. Sadašnjost i budućnost? Ne, sadašnjost i budućnost. Ništa? Nije. Mora se odreko totalno alkohol, da li je to mogu? Ovo se nismo godine, da. Ništa, ništa, ništa. Ni pivce? Ni pivce, da nam posao. Od ovdje nije alkohol. Pa kad sam, ne, kad sam prestao da pijem žestoko, lekar mi je rekao da mogu 2-3 piva, ja sam dobio 0. Onda to moja jetra nije izdržala. I sad? I onda kad je pola jetre prestalo da radi, a pola ošljarilo, ja sam se odlučio da preživim. Preporučujem ti ultima. Preživit ćeš sigurno. Ultima, poslednja, kaže. Ultima. Ultimativna. Ja mi preporučuješ. Ti si rasla na našim prostorima, riblja čorba. Tvoja omiljena pesma, sam molim te. To je meni malo prepalo na pamet, baš ta, 2 dinara druže. O, da. Zašto si svi vezio Boru za tu pesmu? Kako zato što je ljubav na tako nekako... Evo ti ovaj bio. Neku svoju pesmu iz koje je odrastao, koji se ljubakao po parku. Moj producent Foli ravnodušan prema ploču. Pa da. Obožavam i voću. Da, ima jedan. Gotova je moja muka, sad se smijem i sanduk. Ima jedan broj tih nekomercijalnih pesama koje imaju svoje poklonike. Imaš li ti neku svoju nekomercijalnu ili komerciju koja te nakon... Znam da je to ono, klasično pitanje voli. Kada ti je najdraža, ali... Imam, kako da... Znam da čovjek voli da otvara. Reci o Mrtvo more. To je sa novog albuma ili... Nije, nije sa novog albuma, to je sa albuma ovdje. Jako dobra pesma. Ali uopšte nije ni pravljena sa nekom pretenzijom da bude hit. U stvari mi nikad ne pravimo pesme. Da budu hit, da budu hit. Nešto ispadne hit, šta ispadne. Ne podležeš ono... Ne, jednostavno radimo, to je dovoljno ovako, luksuzno. I neko pravo koje smo stekli da radimo na miru i ono što nam je. To je veliko. Niste, si ti radio na miru? Pesma, Riblje čorbe, rekla je. Rekla je sve u redu. Da, rekla je, sve li ne jače, rekla je, nije ništa. Sada ćete samo istinu, istinu volim pesmu. Ja volim taj album najviše. Ja isto povratnički album. Povratnički album. To mi je bio, ma ne, nije povratnički. Besan i Ljut album. Da. I Anđe je bio toliko jaka pesma da je pojela sve ostale pesme. Da, ali ima tu i ono Alo i Sačekaj. Da, tako da. I... Aj u, ajde beži, u napolje. Pazi, svi smo bili ljuti na Boru kao za meni je 2 člana, ali istina ispade... Da, pa mislim da je da Bora ne bi tu tada... Ako mirili smo se. Da, si je okej, skroz. Ali sa Zvezdijom. Jer sad sve je okej. Uvijek je bilo. Znači, uvijek nije bilo. Nije bilo nikad. Zamisli tog albuma u to vreme. Raul, kakvi su planovi vaši? Šta se dešava za čorbu? Čujemo 3 nove pesme. Remix se radi, svi ti rekli što objavljaju. Tako, dobro. Šta se dešava s vama? Vi od festivala do festivala? Od festivala na festivala, stvarno. Ali dobro, to, ovaj godina bi bila dobra prilika, ovaj Sarajevski festival, sa ona pesma Bomba, zato što, ako znate, vi znate svi, više ne postoji son kuvason. I onda da, dobro, neću da krenemo taj priču, zato što to je... Srpska posla. Dobro. I onda, to bi bilo prvi korak kod uradi ovaj... Radio S. Grupa Salci Punto, Radio S i tako. I onda sad idemo dalje. Snimimo dosta, stvarno dosta radimo. Sad krenemo i Makedonija i Greška. Dobro, evo ja recimo pravim neku live emisiju kod Bora, ćete mi svirati ono za džel. Da mi pomogljete malo. Može, to je stvarno, nije to prvi put da ti kažem. I tebi sam mi rekao i prozvoj. Ali nisam te zvao, viš kakav sam. Ja samo pričam ovdje, viš live. Onda ti si kri. Moramo da napravimo u Čorba kafe jednu žurku. Ajde ti da mi pomogneš malo, ti imaš ideje. Ja kad bi napravio žurku, to bi dobro 50 devojaka i ja i moj producent i Bora. I jedno ti žurka. Da vedi devojke, ja ću muzičare i grupe i to. Pa može, brate, samo nek bude veselo. Nek se nešto pamti, da snimimo, napravimo
Komki je kafić, može to da stane? Veliki, što je više klub nego kafić? Klub je praktično, može da stane čini mi se 300-400 ljudi. Dobro, pomožeš ti mlade bendove ili ti sviraju samo afirmisan ili kakva je to svirka koju slušamo vikend? Petko i subotno rock and roll svirka, uglavnom standard biti. Znači standard, ono? Ali naravno ćemo pomagati i mlade bendove. To. A imaju kako da se jave, kome da se jave, ti radiš s kompletom? Ne, ja sam obično svako večer tamo kad nisam na kutu. Znači, kad god dođemo tamo... Meni ili Mić. To, i Mića ti pomaže, znači, ekipa je... Dream team je na okupu. Mića ovo je... Mića je Milić Radević. Znam. Predsjednik Harley Davidson za Srbiju. Sve znam. Ministar mi uputio... Ministar Mića me uputio vrlo ministarski, poslao mi je e-mail... A bili smo kolege jedno vreme. Aj, sigurno. No, to neću da te diram za pojeg. Sam bio na vlasti. Kako je, stvarno, kako je bilo na vlasti? Ti ceo život piješ vlasti i onda... A bez veze, danas piješ vlasti i onda kad sam bio na vlasti, ja sam volontirao. Valjda sam jedini koji je bio nešto kao vlasti. Za džu? Za džu. A si imao neku valjdu to? Pa moja ideja je bila da pomažem ljudima i pomogao sam. A tebi ste pomogao neko? Nema veze. Nisi, imaš ti neku valjdu od politike? Pa ja radim u Ministarstvu za dijasporu. Evo već drugi mandat za koje ćeš napočeo. Znači ja bi mogu Schengen vizu da dobijem, a da ne... Pa dobro, može to. Ugiramo, pomažemo. Zaslužio sam. Pa, jes. Ti si zaslužio, ti si jako popularan u dijaspori, ali se šalju mailove ljudi. Ova emisija je gledana, tako da... To, ministre, znači sve mi ne treba. Da, ti ideš putem etra u njihove domove, nije potrebno da više liči. Pa dobro, treba i lično otići skupiti taj ovaj... Bora to zna, lepo, da, mislimo. Hteli smo da otvorimo ambasadu u Harare. Pošto nam je Mugabe dao, poklonio zgradu i ta zgrada zove i prazna, najbliža, naša najbliža diplomatska predstavnička u Pretoriji 1300 nečko kilometara. Da, moraš pokrenuti inicijativu, to stoji, čekamo. Da, ajde da pokrenemo, šta fali? Peticiju da pišemo. Pa peticiju ima da pišemo, ajmo Postukovci pišemo peticiju, a dok ne dođe peticija, da mi čujemo jednu zajedničku pesmicu Miće Jakšića. Može. Znači svi zajedno, pesma se zove Dok čekamo Deda Mraza. Da, mi čekamo Deda Mraza. Mi čekamo Deda Mraza. Ja se ga čekao ceo život i ne dočeka ga, nadam se da će naše klince dočekaju. Jesi ti dočekao Deda Mraza? Jesam, ja verujem u Deda Mraza, ne bi napisao ovu pesmu koja je izašla u mojoj knjizi 2004. godine, u prvoj knjizi, Mali zmaj i njegovi snovi, da ne verujem u Deda Mraza i poručujem deci da verujem u Deda Mraza. Ko je radio spot? Spot je rađen u RTS-u. Studiju RTS-a, Visoka Bora. Da, Bora Đorđe, Zeti Samarčić, Voca Trže, Sergio Čerko, Zeti, tako. Moji vrače i drugari Ok Ben, koji si upoznao moje misle, tako. Tako je, ti si nas povezao. Pa povezao. Ja tebe povezao sa Vučićima, tako? To! Pa nema, povezujemo se svi zajedno. Da, vraća, drugovi, prijatelji. Idemo, slušamo spot. Mi čekamo Deda Mraza i dočekat ćemo ga u Zeder, naravno. 063-888-188, pressing. Andjaši iz Dušici, ide nam razvode Andjaši iz Dušici. Idemo, je. Znači da nam raz je stigao. Novogodišnja pesmica u emisiji Prsluk Again sa nama Salsa and Punto, Kaća koja je vrlo nerudna. Kaća, da si ti nisi pred Udaju, a? Ne, daleko toga. Jesi ti s nekim u vezi? Pita Borac, celo vreme me pita da li je Kaća s nekim iz benda u vezi. Iz benda? Pa da. Ma ne. Što vidi iz benda? Toliko. Nije dobro. Borok? Nije dobro. Zašto misliš da nije dobro bušiti brod na kopiju? A odmah se taj koji je u vezi sa privilegovan, malo je tako. Znači ti je... I onda se osjeti to i onda nesloga u bendu. Sam se ja predstavljao da radim sa ženama u bendu. To. Tako, Bora, ne treba raditi. Nego... Hvala Bogu, niko nije peder. E, to sam teo te pitam, pošto je moj producent na trenutak i došao. Ne sledimo evropske tendencije. E, on sledi evropske tendencije, pa čisto da te pitam. Pa dobro. Ovaj, da te pitam šta ti misliš o mom producentu. Draga, ne budi peder. O draga, ne budi peder. Dobro, šavla, strada. Pazi, mi smo evropska zemlja, trebamo... Tako, to na Kubi, jel ima? Da. I to ima zvura. Ima suvi. Kad ćeš da nas vodiš na Kubu? Big Blue, turistička agencija, pa svi zajedno. A dobro, možeš. Dok je final živ. Dok, ne, pa dobro. Upravo u ovom izdanju. Tako, dok je Fidel živ. A reci mi, imaš neko mišljenje o revolucionaru? Ne, mogu da ti kažem da je... Mnogo su mi znanali. Pozitivno ili negativno? Na ovo slika sad u sto, zvarno, nisam ni mislio i onda sam sedio ovde i pogledam slika i sam malo pričao kad je na pozitivno, pozitivno potpuno. Mnogi ljudi napadaju zbog toga. Ne sad, to što volimo svi, na sebi svetu volimo Čegeva. I kod nas na Kubu
vi znate da on je idol. Znači, ja bi bio popularna kudis do golova. Ako idemo sa jedno, onda to je dobro. To! Svirate li na kubi? Radite li? Radite li na kubi? Dobro, sad planiramo polako da krenemo, da savršimo ovo snima, nekoliko snima da pošalimo na Jazz Festival na Kuvosu. To što, ako znaš ti ovaj salsi punto, to je miks. Pola kubanac, pa pola odavde iz Srbija. Tako mi je bilo ideja, sad što i telo sam da radim i onaj iz srpska kubanska varijanta i latinje. Da ne obradiš jednu pesmu Boris Đorđević, jednu grigu čovjeku? Dobro, ako stvarno on je telo, mi smo odvoreni sa to zato što pazi, postoji mnogo pesama koje bi ja vidio u tom aranžmanu. Da, baš dva dinara bi uzmano. Dva dinara bi uzmano. Jezus, može da se napravi takvu varijantu. Može da se napravi da rasporite. Evo, već ideja u mojoj emisiji i onda lepo u Čorba kafeu napravimo promociju. Ja vam uradim za Jazz Pop. Imam prilike ovdje u Srbiji skoro 7 godina i kad sam došao prvi put nije bilo popularna kubanska muzika, razumeš, ali ovo je kao sad, kao je sad je mnogo, iskreno ti kažem da je jaka, razumeš, to što ima salsa skoro svaki dan po klubu i mjesto, svako mjesto je puno i mnogo je popularna, onda mogu ti kažem da je salsa ovdje u Srbiji je mnogo zdrava. Svakako, znači zdrava publika, dobro, nego mi se vraćamo na Riblju čorbu. Moj omiljeni bend iz djetinjstva. Evo, možda i obradimo pesmu Riblju čorbu, dva dinara, druže. Borat je dao amen, imamo snimljeno, nego da mi čujemo drugu pesmu sa sobom. Album koja se zove kako? E, ne znaš, nismo čuli sa sobom. Pa čuli smo prvo. E, minim čitam. Minim sa njom. Naslovna pesma, sad ćemo čuti. Gde li je ljubav? To, gde li je ljubav? Boro David. Traži vojska, traži policija, traži detektivi, nema šanse. Znači, ljubavi nema. I ja se slažem s tobom, zato ga uvijek volim. Ljubavi nema, ali zato je to ultima voda. Ajmo, Riblja čorba, samo što. Ma gde li je ljubav, Riblja čorba? Jesi ti čuo se ovdje? I? Goran mi je prije izvjesno vremena puštao. Je to naša Riblja čorba? Jeste, sjajni tekstovi, ne znam. Prosto sam mislio, ne može više napredu, ali ovo je... Uporedi mi sa prvih 9 albuma. To spada vjerojatno najbolje albuma. Odlično se vidi da je sigurno najbolje uradio. To, pošto ja prvih 9 obožavam, a onda ovo ne kažem da nisam ovo, ali prvih 9 obožavam. Do ujeda za dušu. Ovo sam ti rekao malo. Neko se vaćario uz Ostani Đubre do kraja, neko Dva dinara druže, pa neko kasnije uz poslije pesma o tebi ili recimo ljubav ovdje više ne stanuje. Svako ima, svako vreme ima svoju ljubav. Svako se vezu, generacije. Minut sa njom. Minut sa njom. Mislim da je to baš sve znamo minut. Pa dobro. Hvala bre, kako danas ti klinci za najve muziku mogu da se bliže, ja to ne razvojem. Koja ne služi komunikaciji. Nego? Otuđivanje. Suprotan je komunikacija. Misliš? Pa normalno, nagupno se ekstazija. I pust da ovdje udara u glavu. Pavle iz Baske, da slušaš? E, gde je Paja iz Baske? Slušaj Paja. Slušaj šta čakar sa... Nemoguća je komunikacija. Apsolutno. Znači, komunikacija... To je muzika koja čini mi se vodi od Jody Wilson. Do duše ja ne želim da... Može se. Pocijenjujem, možeš ja zastarati. Da. Ali ovaj... Nema ništa bez tiskaca. Pa ne, ja bi se ovim muzikom 70-ih, 80-ih godina rock and roll, kada su pesme bile pesme. A naravno ovo sad. Salsa, ajde nešto specijalno za Boru, molim ti, nisu te terali večeras da pevaš, jer smo svi malo umorni pa se na ovaj godina, ali nešto za Boru, na tvom maternju muziku. Jensok je, nisam, odmah sam krenuo da pričam sam. Jensok je, razumemo te mi. Da, sve to što, ali mogu nešto, verovano po... Svi znaju, ajde te postoji i ono. Llanto cedro voy para Macané, llego a Cueto voy para Mayarín. Llanto cedro voy para Macané, llego a Cueto voy para Mayarín. El cariño que te tengo, yo no lo puedo negar. Se me sale la babita, yo no lo puedo evitar. Compay segundo.
ídolo de Cuba y del mundo, maestro Cowboy. Šta si rekao sad za Boga, prevedi nam, ja ste razumio, ali... Sedi starim, mislim da je umro skoro. Da, umro skoro. Da. Muzičar, ja sam umro, ali je kompaj se kultura živa legenda, nekako. Kogod je gledao Buena Vista. Da. Buena Vista, Saša. Da. Mogu je da čuje kompaj se kultura. Ima... Neverovatno. Ima koji zove Vivija Čurba, koji znamo ja. Koja, koja? Estarno je slučan, znam. Koja pesma? I meni mnogo se dopada ta pesma. Opevaš, ajde. Ne mogu, zato što je stvarno, ne mogu, na istinu ne mogu. Ali volim se da sto uvek kad sedim i krenem ta pesma kad kaže dobro jutro Beograd. Dobro jutro. Da. Sve, ovo meni stvarno veći mnogo dobro, me mnogo interesuje. Ustavi, kući su se vukli, parovi iz parka, sva smo mogli, mi smo jedno. Drugom dali, dobro jutro. Taš bajdanska pesma. To, svaka čast. Ali vidimo na sledeće sada u Salsom kuću. Može, kako da ne, to je bilo sjajno. Pisat ćemo tek specijalno. Specijalno za njega, molim te. Specijalno da bude, na drugom albumu broj 2. Približili smo se kraju, vidite, imaš šta da dodaš, oduzmeš? Ništa, ti se nevoj. TGP, RTS, da se okreće zemlja, prestat nikad neće. To. Novi album za decu. Mame i tate mogu da lepo kupe deci i da ih zabavljaju naši poznati pevači. I tu spravljaju Željko Samardžić, Bora Đorđević peva jednu divnu pesmu, jedna tema koju do sada nije za deca obrađivana. Pesma se zove Mihajlo Gdelije, govori o ljubavi prema voljenom futbolskom klubu, koji je na crveno-bele dresove, tako je. I pozivamo decu da porodiču s očevima dolaze na stadion. Zvezdu i to je to. To ti si sa moj dete, znam. Ja ću ti pokloniti za svoje dete kad poraste, ne boj se. Ne, on mora to da ima popsav, da to traje ceo život. Sad, to su pesma ko traje ceo život. Svaka čast. Za kraj nešto dodaje odlično. Pedagoški, pravimo da... Pa tako. Tako je, hvala ti puno, ti si bio moj gost Boro. Ti, dođimo u Čorba kafe. Naravno. Slušamo dobru muziku, imaš neki specijalitet kuće. Ima li klope ili... Nema klope, ono kao... Biće neko, lagane, klopice, tako. Svaka čast. Ali s tamo će biti neka dešavanja i promocija novog albuma Čorbina, će biti u Čorba kafeu. Znači, Vrkovski, ima li slike? Ima gomila slika i diploma i trofeja. Pravo, znači sve što ti čuo, čitav zivu. Nema praznog mesta na zivu. To je klasa, gitara. I gitara, naravno. Želim ti puno sreće u... Hvala, vidimo se, braće Kasmanoviće 3. Braće Kasmanović 3, Čorba kafe, pravimo emisiju Prski jedan, kada će se ideš nama? Naravno, ja sam uvijek za. Salse, punto. Salse, punto, rock, kako god, da idemo. Bravo sam. Ljudi, hvala vam, vreme neumitno teče. Bilo je ovo 752. izdanje emisije Prski jedan. Bili bi vek do sledeće nedelje, isto vreme na istom mestu. Slušajte dečju muziku Miće Jakšića, slušajte Riblju Čorbu, slušajte Salse i Punto. Koristite Ultima vodu, zašto? Najmanju količinu natrijuma u sebi. Voda jedina na ovim prostorima koja se zadržava u ćelijama, to znači da poboljšava ten, znači automatski ste lepši, ubrzava cirkulaciju, poboljšava metabolizam, a šalu na stranu i diže potenciju jer počinje sa rtnja, a znate da rtnjanski čaj diže potenciju. Sa nama iz Eder autosigurnosti sistem finio u lepu zastavicu 06-8-8-8-8. Što se tiče Big Blue, to je najbolje turističke agencije pisane u radnoj znavi, gde ćemo ići ove godine na Kubu i snimit ćemo odličan ispok, to je već sve isplanirano, tako da ćemo se pozvati na naše druga Raula. Maska, tu se na gradi znaju Renta Kar, Bora je malo prenamerno poručio menadžeru Maske da smanji malo sa revom i da pusti nešto normalno da možemo mi da sedimo uvijek i da pijemo kafu. Šalu na stranu, Maska najpopularnije mesto na Voždovcu. Andri Aši i Dušici, Economic Standard Look Deluxe, ortopedik, antijalerik, sami imena kažu ortopedski su tako izgledane na dušici da pomažu vašoj kišni. And, tako je, Imperial i we'll be back do sledeće nedelje. U isto vreme slušamo Grand Hit za ovu nedelju, odnosno prsto hit za ovu nedelju, ali izdanje Granda, Dajana Perezić i numera Adrenalin. Idu deca, vole za tim. Naravno, idemo Adrenalin, jee!